Reci mi, koliko dugo studiraš? 14 godina, znači 28. semestar, sad ulazim. A reci mi, zašto toliko dugo? Horse, sestro, horse. Znaš ti kako je teška anglistika? Tu jednu reč već 2 godine radim. A imam životni faks, to mi je najbitnije. Imaš ti cok inti, da bijeljine. Tetka mi umiru od mononukleoze. Prijatno. Hvala. Reci mi, koji je tvoj najveći problem, studentski problem? To što se ova menza šugava zatvara u 3 sata, ja meni treba 45 minuta autobusa da dođe. Ja čuvam dete u veterniku i onda dok stignem polako autobusom i onda uđem, openem ruke, to već bude, čekaj, bude već 5 do 3 i ona neće mene da pusti. Ali ne može niko čiđo svoju bečku jede do kraja, je li jasno? Dupa. Pitanje. Može, reci. Reci mi, šta ćeš raditi za smak sveta? Ma kakav smak sveta, to je za sirotinju. Nama je svaki petak smak sveta kad okupiramo se pare na 2 galeba, 2 jastreba, 2 kormorana. Ajde, bebo, s nama! Pitajte, može jedno pitanje. Naravno, lepa devojko. Imate li hobi? Imam, ja po ceo dan sedim u svojoj rezidenciji u Šumlju i licitiram na Limundu. Pa što kupujete? Ništa ne kupujem, imam 9 lažnih naloga i onda licitiram stvari da sirotinja ne bi imala da kupi, da budu... Vi ste bre svi idioti, kakav ljumski rok. Upišeš lepo prijatni fakultet, odeš na work and travel i pereš sudove za 4 dolara na sat. Od tih para kad se vratiš, platiš lepo da položiš ispite i mirna bačka. Ja već 7. godinu tako radim. Prišem bre dupe o diplomi. Imam zvanje od vodinstalatera do profesora astrofizike. Pozdrav sirotinja. Provesti smak sveta koji dolazi. Ma, brate, ja ću to preživeti, razumeš? Ono, mene zovu i oca apokalipsa, brate, ja sam tu slimana, razumeš? Daj mi te mikrofon. Si dobro? Halo. Slušaj ovako, znači, smak sveta je 28. oktobra, u hali 1, znači, glavni grad jebenog Balkana, kontaš Beograd. Backflash klika, kardeš klika, tu naravno sve barabe, ajsni gruti naš Eufrat, čuo si za njih. Tu je moj brat Smoki Mardeljano, znači nađi nas, ja ti držu, ajel. Matori, dobro? Ma pusti me, brate, dosta mi, više ne mogu, ako drži, moli me, više moj među. Pa ja kao profesor mogu da konstatujem samo da nas je ova Bolonja upropastila. Neće više niko od studenta samo da šmrče sumpor u laboratoriji, skupljaju bodove samo što se pojave, pišu neke domaće zadatke, od ispita ništa, sve se to pokvarilo, ne poštuje se više prave vrednosti. A najveći moj problem je što studentkinje neće više. Doviđenje, prijatno. Droge najviše preferirate? Pa mdmo, stalno se na mdmi, znaš kako sam sezon od toga, ono kao pipni mi kožicu, kako mi pipni mi bradicu, znaš kako vam dirnio mi, onako sasvim slučajno, poljubi mi filmski nestvarno, pa staj, pa ne znam, hoću se grlimo, pa kito na mdmi je kokona makarona, pa volim te kurvo! Žija, žija, oni kažu da sam geto, ja nikad nisam vidio geto s fakultetom. Žija, žija, yeah, yeah, puc, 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 žija, žija. Pa, skupljam za more, sedim u kancelariji, slušam Sinana Sakića, stavim dezodorans. Svi ovaj, studenti vrlo dobro znaju koja je junska tarifa. To tako kapa, kapa i početkom jula ja sam na krfu. Pa moj hobi ti je onaj, ja se oblačim u te razne fantasy likove, ne znam da li znaš šta je to. To su oni iz Gospodara prstenova i oni iz anime crtača, oni haos. I mi tako sjednemo u prirodu negdje, najčešće u šumu. Naručimo gajbu nektar pive i tu sjedimo šega šala i najčešće pričamo o Arkanu. I tako sjetimo se nekih starih dana, kako je to nekad bilo i bude fino uglavnom. Znači, naletite nekad, slobodno, tu smo. Ćao, koji je vaš hobi? Snimam visokobudžetne klipove sa kamenjarkama. Hvala. Pa ništa, šta koji uvek. Prijavim 6, izađem na 3, ne dam ni 1. To ti je to. Momci, hoćemo pit nekog jeftinog piva. O, pozdrav, reci mi šta ćeš raditi za smak sveta? Ćere. Ti mamu ti. Koliko? 10.000? Ajde, evo ti. Ne, nego što biste uradili za 10.000?
Ništa, šta bi uradio? Pa kako ništa? Kad 10.000 zaradim na trafici za 10 dana. Eura. Je sad 1.000 eura u pišu.